Bojana, predsednik Srbije Aleksandar Vučić na današnjoj svečanosti uručio je orden premijeru Mađarske Viktoru Orbanu za sve one zasluge zbog jačanja i učvršćivanja veza saradnje i prijateljstva Srbije i Mađarske. I tim povodom i započinjemo današnji razgovor sa predsednikom Srbije. Predsedniče, hvala vam što govorite za nacionalni dnevnik. Pa evo, nakon uručenja ovog ordena, premijer Mađarske izjavio je da mu orden još više daje obavezu zapravo i ohrabruje ga da nastavi da jača saradnju sa Srbijom. Mađarska se zaista pokazala u ovim teškim trenucima kao pravi prijatelj Srbije. Pa kako vi vidite dalju saradnju, posebno zbog teške zime koja nas čeka? Da, ono što je važno za nas, dakle, osim priznanja koje je Viktor Orban zaslužio, nemamo mnogo u prošlosti Srba koji su zadužili Mađarsku. Imamo. Ima i Mađara od Sibinjanin Janka do Matije Korvina, ali posebno u savremenom periodu nema ih mnogo koji su zadužili nas, poput Viktora Orbana, i uvek i na svakom mestu je podržavao Srbiju i beskrajno mu hvala na tome. Ono što je važno za ljude, i verujem da će ti odnosi biti još bolje, ali ono što je za ljude ovde važno, mi smo danas razgovarali o predstojećoj jeseni i zimi. Premijer Mađarske smatra da su narednih 6 meseci, baš kao što smo i mi rekli, do 31. marta odlučujući. Ko će da preživi, ne mislim u bukvalnom smislu reči, već u ekonomskom smislu reči ko će da preživi. Naime, želim da kažem ljudima šta je to što se dešava, jer o tome se nedovoljno govore. Dakle, krajem juna ukinuti je takozvani limiti za državnu pomoć u Evropskoj uniji. Što znači da će Nemačka, pa verovatno i Francuska, da izdrže sve. Nemačka je do sada 60 milijardi potrošila na kompanije. Šta je suština? Za domaćinstva će živjeti teže, značajno teže, ali će suština biti čije će kompanije, čije će privreda moći da preživi. Nemci će tu da bacaju pare, niko ne može da ih prati. Ubedljivo su najjači po tom pitanju. Njihov dug je do sada 2480 milijardi. I za još 1000 milijardi da im poraste dug, bit će ispod 100% javnog duga racija prema bruto domaćem proizvodu. Tako da, Nemačka će uspeti u sve probleme. Verovatno i Francuska i Španija kao velike, svi ostali teško. I tu će ponovo doći do velike nezaposlenosti, jer će firme koje ne dobijaju veliku podršku države zbog cene energenata i svega drugog, gubiti prostor u lancu automobilske industrije, metalske industrije i svega drugog. Dakle, tu je velika opasnost i za nas i za sve manje zemlje. Zato tražimo rešenje u ovom trenutku i gledamo kako da držimo niskim cene energenata, dakle, da te firme, jer to nije pitanje da li one mogu da prežive, da li će da bankrotiraju ili ne. Neće. Oni imaju dovoljno rezervi, ali oni sagledavaju cenu energenata i kažu pa mi nemamo biznis slučaj za narednih 6-7 godina, daj da stavimo ključ u bravu, pa ćemo da procenjujemo u narednih godinama šta ćemo da radimo. To je opasnost za broj zaposlenih, opasnost za sve i zato je važno da gledamo da sačuvamo ovako rekordno nisku stopu nezaposlenosti u našoj zemlji, tražimo nove mere. Gledamo kako da se povezujemo sa Mađarima i interkonektorima na transmitivnu mrežu, dakle na EMS-ovu mrežu, da vidimo kako bismo mogli da uvozimo i da izvozimo posebno kada budu otvorili PAKŠ 2, dakle to je njihova nuklearna elektrana kada će biti Mađari neto izvoznici električne energije, pa čak i da zamenimo, da napravimo i deo naših akcija, da budemo delimično vlasnici u mađarskoj nuklearki. Danas smo o tome razgovarali, kao i oni u našim kompanijama, i da vidimo kako i na koji način to možemo da napravimo i kako da obezbedimo novac. Jer sad više nije pitanje novac po kojoj ceni. Mi smo dobili po niskoj ceni novac u Emiratima. Sad svi traže novac, niko više ne pita za cenu. Jer je pitanje ko će da preživi i kako da preživi narednih 6 meseci. Tako da o svemu tome smo razgovarali, tražili rešenja, gledali kako ćemo i šta ćemo, i ne možete da sedite i da samo čekate i da kukate i da kažete pa eto, nije nas htelo, Evropa ovo, Rusija ono, Bog ovako. Moramo da preduzimo mere i da uradimo sve što možemo. Sa Kinezima smo dogovorili 2 miliona tona uglja do maja meseca, dakle, indonežanskog uglja koji ima dobro meljivo za naše drobilice, i krećemo sa tim. Dunav i dalje tu pravi probleme, ali sve u svemu verujem da ćemo to bez problema. Uz mnogo problema, ali da ćemo ipak uspeti da rešimo. Tako da, predstoji nam svakako jesen i zima sa mnogo problema, pre svega finansijskih, a onda vidjet ćemo kakvi će da budu i drugi problemi. Dakle, i to je za ljude
važna vest da radimo, da se borimo, a uprko svemu tome imamo i mnogo političkih problema i oko Kosova i Metohije i svega drugog, tako da mogli ste da vidite danas i sve druge pritiske poput najlažljivijeg od svih listova britanskog Guardiana, koji inače pušta slike protesta protiv mene, a govori kako se očekuje da Vučić pomogne Putinu i tako dalje. Dakle, nema granica laži tog britanskog lista, a sve je to sa ciljem daljih pritisaka na Republiku Srbiju, daljeg vođenja hibridnog rata protiv naše zemlje, daljeg uništavanja naših resursa i svega drugog. Tako da, neće biti lako, neće biti jednostavno, ali je dobro imati prijatelje u okruženju i što se mi više budemo spajali, što budemo bliži. Sad sam video da me je pozvao Dimitar Kovačovski da i on želi razgovor oko struje i gasa. Dakle, stvari polako se komplikuju. Biće velike nestašice hrane, ne samo u Africi, već u Evropi. Jedna afrička zemlja nam je danas ponudila da kupi hrane od Srbije u visini od 600 miliona dolara. Jedna druga u visini od 450 miliona dolara. Hranu svi hoće da kupe, svi hoće da kupe od Srbije. Mi moramo da vidimo šta i kako da sačuvamo, jer je očigledno da šta je to što se zbiva i neću vas više gnjaviti po ovom pitanju. Dakle, šta je to što se dešava? Dakle, kada pokušate da zamrznete cene, da učinite ljudima da ne budu visoke cene, sve vreme imate tu igru. Čim zamrznete cene, trgovci i deo finalnih proizvođača, ne poljoprivrednih, već deo finalnih proizvođača, dakle, prerađivača, se odmah dogovara kako da vam manje isporučuje i da imate nestašice. Vidite u Hrvatskoj, odjednom nema ničega. Čim su zamrzli cene? Kad budu odmrzli cene, bit će svega. Ali ni to neće trajati do veka, ne u Hrvatskoj, nego svuda po Evropi. Neće trajati do veka zato što neće biti dovoljno hrane. Čak ni u Evropi neće biti dovoljno hrane, a o drugim delovima sveta da ne govorim. To izaziva preveliku nervozu svuda. Politička nervoza je već krenula, očekujte promene od Italije pa nadalje. Tu se počinje, dakle, a onda bit će na mnogo drugih mesta, jer narod teško trpi posledice velikog rata, dakle, u Ukrajini, i sad više nije to samo u Ukrajini. Već su Jermeni prijavili 150 i nešto mrtvih, Azeri prijavili oko 100 mrtvih, Kirgizi, Tadžici već 35 mrtvih na njihovoj granici. Nastavlja se to po celom svetu, tenzije između Turske i Grčke su velike, ovde na Balkanu nisu takođe male, da ne govorimo o rezolucijom o tome ko od koga sve traži naknadu ratne štete kao Poljaci od Nemaca, tako da se stvari veoma komplikuju i bit će komplikovano i na sednicama Evropskog saveta i Evropske komisije kada budu odlučivali o tome od kraja septembra, mjeseca 30. septembra, ako se ne varam, da li će da stave maksimum cene gasa za Ruse, jer tog sekunda ako takvu odluku donesu, za koju verujem da će se neke zemlje suprotstavljati, Rusi mogu da donesu odluku da isključe gas za Evropu. A onda, kako bih vam rekao, onda cena gasa više nije važna. Onda ga nemate. I onda se smrzavate svi. I onda cena struje sa današnjih 400 evra po megavatu ima da ide na 40.000, što ne može ni Nemačka da plati. Ili može samo Nemačka i niko više. Tako da ništa više nije nemoguće i zato smo se saglasili da jedni drugima pomažemo. Bio tu i tokom ručka i gospodin Dodik, zamolili smo naše mađarske prijatelje da dodatno pomognu Republici Srpskoj i verujem da će i toga biti, tako da nešto smo dobro uradili. Koliko je važno da postoji to razumevanje između Srbije i Mađarske baš u ovako teškom trenutku? Spomenuli ste i vi i premijer Mađarske na današnjoj konferenciji da je lako govoriti o sankcijama Rusiji iz Pariza, iz Brisela, iz Madrida, a koliko je zapravo teško i Budimpešti i Beogradu? Pa Budimpešti je veoma teško, a nama je teže, ali šta da radite? Takav je život, nalazimo se na najlepšem mestu na svetu, na raskrsnici puteva. Nije slučajno ako pogledate našu istoriju, kad pogledate Beograd, pola pripadalo Turcima, pola pripadalo Austro-Ugarskoj, a živjeli Srbi na jednom i na drugom mestu, tako da, kao što bi veliki Le Corbusier rekao, Beograd je najbolje pozicioniran grad i uvek je bio prava vetrometina i na meti svih osvajača i svih ostalih, tako da, logično je da se ne nalazimo u lakoj poziciji, ali zato moramo da radimo. Zato mi je žao što nismo uspjeli da oko sitnice postignemo konsenzus u Narodnoj skupštini, ali nema veze, važno da na kraju krajeva
mi napravimo dobar rezultat za naš narod. Evo, pre nego što počnemo priču o sednici Narodne skupštine, kada je reč o domaćoj političkoj sceni, moram samo prvo da vas pitam kako je to zapravo, evo, recimo neko poput poslanika Demokratske stranke Srđana Milivojevića, koji je pisao da će vašeg brata i vašeg sina jednog dana pronaći u nekoj rupi ili ispod šahta, zapravo postao zvezda u pojedinu. Kao Gadafija. Dakle, da će biti silovani, ubijeni, i da će završiti kao on. Šta je suština tu? Ja sam nečim drugim bio iznenađen, onda sam shvatio da je to njihova politika. Dakle, oni su, videli ste, nemoćni da pobede argumentima, jer nikakve argumente nisu imali. Čak ni politiku. Možda jedne ili dve poslaničke grupe sa levice, oni koji su blizu priznavanja nezavisnosti Kosova, užasna politika, ali ipak politika. Ovi drugi nikakva politika. Politika Srbi, moji Srbi, mnogo vas volimo i bit će nam lepo u raju i tako, ali to nema smisla s ozbiljnom politikom. To je prazna priča i to su varanja naroda i ništa više od toga. Međutim, kada dođete do ove situacije, da vam neko kaže da će vam dete završiti kao Gadafi, a vi vidite u samoj sali Narodne skupštine da oni čak nisu šokirani time. I sad vi možete da ja kažem da oni to u stvari odobravaju ili priželjku, oni bi rekli ua, pa nismo to rekli i tako dalje. U stvari vi vidite da je to sve okej. Jer se to ne odnosi na njih, već na nekog drugog. I zamislite, oni pričaju nekome o spotovima protiv nekoga, a oni svi odobravaju to što će nečije dete neko da ubije i da siluje. I to muško dete. A onda da je to, da sam u pravu, pokazuju vam dan kasnije. Taj čovek, ako ga tako nazovete, dakle, je otišao i bio gost u svim njihovim medijama. Jer on je prava zvezda. On je srž, suština njihove politike. Vučićevo dete biće silovano i ubijeno. To je suština njihove politike. A šta drugo da vam kažu? Kad se videlo da nemaju ni jednog argumenta. Kad smo ih uništili argumentacijom. Rasturili. U param parčad. Jer se videlo da su sve bile laži. Tu su sad dve stvari koje su važne. Možda ste ih primetili. Jedna je koju sam ni podaštavao, dakle. Ja da me vi danas niste pitali. Ja ne bih imao vremena da govorim. Ne bih imao vremena da objašnjava stvari. Oni su mi pružili priliku da u dva dana objasnim. Jer ja sam u prethodnih 7 dana bio sa 15 premijera i predsednika različitih zemalja. To je moj posao, da se borim za zemlju. Ali ja nemam vremena da objašnjavam sve njihove izmišljotine. Izmišljotine od ličnih karata, izmišljotine od pasoša, od svega drugog. Što sam dobio priliku da objasnim u Narodnoj skupštini. Zašto? Ja sam grešio jer sam ja mislio da normalni, obični ljudi to razumeju. Da je dovoljno da to jedan put kažem. Ali sam smetnuo s uma da laž koju oni ponove bezbroj puta kroz svoje medije i da laž koju ponove milion puta kroz socijalne mreže, u stvari umeđu vremenu postaje istina. Jer ja više na nju ne reagujem, jer ja ne mogu 50 puta da govorim isto. Šolakovi mediji su i pisali, evo, da ste pripremili dosije za opoziciju u Skupštini. Pa a kako to... da opravdaju onakav poraz? A kako da ga opravdaju? A na kraju, ne samo da nisam, već ni jednu stvar iz privatnog života bilo koga od tih ljudi nisam pomenuo. Niti znam. Nisam pomenuo ničije dete, ničijeg supruga, ničiju suprugu, ničijeg oca, ničiju majku. Ništa, nikome. Ja sam se bavio činjenicama. A oni su rekli, izvučeno iz konteksta, to što će da mi dete prođe i brat kao Gadafi u šahtu. A nema nikakvog konteksta, to je jedna rečenica koju su sami napisali. Ne izgovorili, već napisali. Dakle, dobro razmislili pre nego što su napisali. I onda postajete zvezda. Dakle, zašto je to tako? Oni to rade u dva nivoa. I to je taj hibridni rat protiv naše zemlje. Ne protiv Vučića. Vučić je usput. Ja sam sinonim jer sam najžešći borac i za Srbiju i protiv njih, jer znam šta bi učinili sve protiv Srbije. I onda je potrebno to uraditi u dve faze. Prva je takozvana samoviktimizacija, gde su oni žrtve kada im kažete da su prekršili poslovnik. A kada hoće da vam ubiju dete, onda oni nisu progonitelji i nasilnici,
već je to podrazumevajuća stvar. A zašto je podrazumevajuća stvar? Zato što sve vreme radimo ono pod tačkom 2, a to je kriminalizacija države, kriminalizacija Aleksandra Vučića, njegove porodice i sve drugo. I onda je sve dozvoljeno. I na kraju, kao što ste videli, ni jedan argument ni za šta nisu imali. Kad sam ih pitao za tendere, kad sam ih pitao za bilo šta, čega naravno uvek ima i što, protiv čega morate se boriti, ništa nisu mogli da kažu. Sve su bile dugogodišnje izmišljotine koje su puštali sami bez prava da odgovorimo na to. I da završim sa tom analizom, jeste videli šta je njima najveći problem u stvari bio? A što sam se ja uopšte pojavio? I zašto sam ja uopšte govorio? Mislili su da će da bude javno streljanje i Aleksandra Vučića i naše politike, a u stvari bila je ne samo uspešna odbrana, već pokazivanje razlike. Pokazivanje razlike između ozbiljne i odgovorne politike i politike besmislica, politike parola, politike vike, uvreda, pretnji i ničeg više. Čak i oni koji vas kritikuju su izjavili da ste predriblali opoziciju. Ja nisam driblao nikoga. Ja sam iznosio činjenice. A činjenice uvek pobede, kao i rezultat. Ne možete vi da objasnite da ste vi bili bolji na terenu i izgubili ste 7-0. Ne možete vi da kažete da ste više učinili za zdravstvo i izgradili ste 0 zdravstvenih objekata, a mi 135. Ne možete da kažete da ste bolji, izgradili ste 10 km autoputa, a mi smo izgradili 500. Jednostavno ne možete. To su činjenice, to nije driblanje. To su činjenice. A ja ću da vas pitam još jednu stvar, još jedan detalj. A kažete mi, evo, oni su mnogo pametni i sve razumem. A kako ne pobediste u tome, to je vaše radno mesto, ne moje. Mogao sam tamo da budem i sat i dva pa da izađem pa da se vratim, da odgovaram posle 3 sata. Ja sam bio tamo 14 plus 11 sati bez prekida. 11 plus 14 sati bez prekida. Nisam napustio ni jednu. Ako saberete vreme šefova njihovih poslaničkih grupa, oni svi zajedno, njih 10-12, je bilo isto vremena u sali koliko ja sam. A kako mislite da pobedite? Neradom, neposvećenošću. Mislite da to ljudi ne vide? Pa naravno, ne možete da sedite tek onako 14 sati za stolicom i da ne ustanete. To ne može u jednom danu da donesete odluku pa da se to desi. Morate da imate ozbiljne radne navike i da pri tome sve vreme budete koncentrisani i tako dalje. A mnogi su se pitali kako ste sedeli tako 14 sati, niste izašli ni minut iz sale, bez hrane. Pojeo sam jednu onu štanglicu Twix čokoladice. Pokušao sam krišu, mada sam video da snimaju. To sam pojeo za ceo dan. I spremili su mi 2 puta one šumeće, narandžasti i lila ili kako, koja već boja, nije važno, ljubičasta, tih šumećih vitamina, to je sve, ali onda nisam mogao da izdržim, pa sam tražio zero kolu i ništa više nisam ni pojao, ni popio, nisam išao ni u toalet, nisam išao nigde. 14 sati sam sedeo na mestu i svako me pokazao poštovanje, ukazao poštovanje i odgovorio. Ali odgovarao i na trik politike u kojima mi, Srbi, mi ćemo sve, a kad postavite pitanje, a kako ćete, a onda vidite u stvari nikako. Vidite u stvari da ih ne interesuje Kosovo i Metohije, jer neko od starijih političara rekao ne postoji slučaj u Srbiji da smo imali manje odgovornu opoziciju. Nikada. Uvek smo glasili za besmislene dosovske papire o Kosovu, besmislene. Samo da ne pokažemo drugoj strani da u Srbiji postoji svađa ili sukob oko Kosova i Metohije. Oni za jedan dobar izveštaj, za koji kažu da je dobar, da je zanatski dobro napravljen, nisu hteli da glasaju. Zašto? Pa zato što je politika mrzim Vučića, koga briga za Kosovo. I onako ćemo njega da okrivimo za sve. Kao što će da otkrive za sve, pa da kažu, pa zamislite, imamo problema u kupovini struje. Pa kao da kupujemo struje juče ili od pre 3 godine. Pa ne kupujemo već 25 godina. I nemoj da obmanjujete javnost. Samo što danas trošimo više struje, jer imamo fabrike, a ranije nismo imali fabrike. Pa moramo da kupimo više. U sve naše probleme i u sve naše greške. Dakle, meni je bilo važno da ljudima koji su želeli da čuju, da ukažem na to. Prvo da vide da je nama stalo da se borimo.
da ako možemo da sedimo 14 sati u svojoj Narodnoj skupštini, u kojoj nas niko ne tara da sedimo sve vreme bez prekida, onda možete da mislite kako i koliko se borimo u Briselu, kako i koliko se borimo na drugim mestima za naše Kosovo i Metohiju i za našu Srbiju. A za ove druge koji su tamo proveli po sat vremena, onda dođu pa počnu da viču i da galame ili 2 sata ili 3 sata, a šta da očekujete kako bi se stvarno borili za svoju zemlju? A kako kad njih tražili su, drugo pričali su o debatama, o ne znam čemu. Pa čekajte ljudi, koliko puta ste tražili to da me satrete, uništite, pokažete naciji argumentaciju, a argumentacija vam se svela na to da ćete da mi ubijete i silujete dete. I nemojte mi govoriti jao, i nije jao, nego ste to sami napisali. A onda vam je taj postao glavna zvezda u vašim medijima. I kad im to kažete u lice, onda ne znaju više šta da vam kažu. A od ozbiljne argumentacije nema ničega. I u toj debati uspeli smo timski, kao ozbiljna vlada, kao ozbiljna vlast, da ih porazimo apsolutno sve. Argumentacijom. A to nije bilo vreme za pobede i poraze. To je bilo vreme za jedinstvo. Ali niko od njih nije želeo da glasa za jedan najobičniji izveštaj. I to je razlog zašto sam bio razočaran. To se nikada u prošlosti nije dešavalo. Nikada u prošlosti se to nije dešavalo. Ali sujete, kaprici, želja za vlašću i, da budem iskren, samoprecenjivanje. Zato su oni mislili, oni gledaju u onaj ekran u svojoj kući, ej, kako bismo mi ovom Vučiću, šta bismo mi njemu. A onda, znate, kad dođe do toga, onda vidite da su stvari malo drugačije. Posebno što se argumentacije tiče. I kada su prošli kao bosi po trnju, onda je ostala jedini tip kritike, a što si ti Vučiću uopšte govorio? Čak njihovo je analitičar, mislim Ivanji, kaže, oni su svašta pričali, kaže, iz opozicije, ali je problem u tome što je Vučić to zatrpao sve i tako dalje. Čekajte, u stvari vama smeta to što ja govorim. Vi biste hteli da sedim, da ćutim i da vam i ne odgovaram na besmislice koje izgovarate ceo dan. Tako da, za mene je bilo važno da zaključim to da ljudi mogu da ustanove, da ljudi mogu da vide ko ima politiku, ko politiku nema, kakve su te politike i da se različite vrste falsifikata, neistina, najbolji primjer je Vašingtonski sporazum. Niko od njih nije znao da kaže ni jednu reč o Vašingtonskom sporazumu. Oni pojma nemaju šta piše u Vašingtonskom sporazumu. Niko u našoj javnosti ne zna. Ali to je taj hibridni rat, to su te laži. Vašingtonski sporazum priznato je nezavisno Kosovo. Nema veze. Nigde ništa slično, ne da ne piše, nego jedva da tretira tu temu i to kroz to da oni ne traže nova priznanja, odnosno ulaske u međunarodne organizacije, a za tih godinu dana mi nova priznanja. Prošlo to vreme, nikom ništa ne razume. To mi je kao sa pričom o referendumu gde su govorili da se time ne ide na nezavisno sudstvo, nego nezavisno Kosovo i sve vreme obmanjivali i lagali javnost. Možete da mislite da mi nismo izgurali bukvalno snagom najveće političke stranke u zemlji to. Pa nas bi ceo svet gledao kao ludake. Rekli bi ovo je jedina zemlja na svetu koja je glasala protiv nezavisnog pravosuđa. Zamislite pitanja referendumu jeste li za nezavisno pravosuđe ili ne, a vi zaokružite ne. I mnogi dobri ljudi su zaokružili ne, razumevajući njihove laži da su istine, to jest da se time glasa za nezavisno Kosovo. Zamislite kako bismo mi ludaci ispali pred belim svetom da slučajno na referendumu nismo pobedili. A onda su još izašli pa su govorili kako je referendum pokraden, valjda da bismo mogli da se pohvalimo da smo najveći ludaci na svetu. Stanete i ne verujete, ali mislim da su na kraju jedino dobro u svemu što vidim je to da su ljudi mogli da vide ozbiljnost, odgovornost sa jedne strane, a i da shvate da sa druge strane ne postoji ni politika, ni programi, ne postoji ništa. Kako mislite da će se to odraziti kada je reč o situaciji sa Kosovom i uopšte? Nikako. Mi smo propustili priliku da pokažemo veću snagu. Mi iz vlasti morat ćemo da zapremo još snažnije, još više, još jače i to je to. I moram da vas pitam samo kada je reč o Srđanu Milivojeviću, otkud te tvrdnje da je na balkonu tokom sednice video jedino ruskog ambasadora? U Skupštini kažu da je bilo barem skoro 60 ambasadora. 58 ili 59 ambasadora. Zašto takve tvrdnje? Ja sam video Evropljane sve. Nisam ni video Bocan Hačin, kada budem iskren. Pa znate, kad neko mrzi Rusiju, kao što je taj čovjek koji bi da ubije moje dete i siluje moje dete, onda mu se priviđa
Bocan Harčenko svuda, ali nije problem što mu se on priviđa ili ga je video, moguće da je bio ili je verovatno bio Bocan Harčenko, ali onda i ne mora ostale ni da vidi. Šta ga briga? Kao što je rekao da je izvučen iz konteksta rečenica, to je jedina rečenica. Kako će da zaoče moj brat i moj sin? Ali niste baš uzeli nekog ozbiljnog čoveka kao primer bilo čega i bilo kakvih ozbiljnih primetbi. Aktualna tema svakako je i Pride. Organizatori su najavili da će sutra ipak biti održana šetnja. Šta možemo očekivati s obzirom na celu... Mislim da će se poštovati zakon i odluke Ministarstva unutrašnjih poslova. Stvarno nisam ulazio u sve detalje, ovo je sve što mogu da vam kažem. I neću time da se bavim. Neću da se bavim nametnuto, pokvareno nametnutom temom srpskom narodu koja je takođe i oni koji su za i oni koji su tako dramatično protiv kao da u pitanju život i smrt. Svi zajedno učestvuju u hibridnom ratu protiv svoje zemlje. Svi zajedno. Ali što bih ulazio dalje? Što bih ja nasedao na njihove trikove da mi jedna gotovo nevažna tema. Vidite, vi ste došli, ne biste me ni pitali. Sutra je nova generacija potporučnika. Čuju se migovi kako nadleću iznad nas, pošto je proba za jedan takav divan događaj. Ja ne mogu sada pričam o tim divnim mladim ljudima i o tome šta sve radimo za našu vojsku, zato što moram da se bavim temama koje su za mene neverovatne ili efemerne ili periferne i tako dalje. Kao što nikad ne razumem da neko sebi dao za pravo da šeta, onom drugom ne da za pravo da šeta, kao i ove druge kada zamolimo, ko Boga vas molim, učinite nam to ovoga puta zbog toga i toga, a ne, ne, baš nećemo da ti učinimo, pa će onda da vređaju Anu, da je bednica i tako dalje, znači onda stanete i pitate se i onda razumete u stvari zašto sam ja u Skupštini u ova dva dana krčio put budućoj slobodnoj pristojnoj Srbiji, Srbiji koja će da pobedi oba ta ekstremna politička dela i na levici i na desnici. E to je ono što nam je potrebno. Samo normalna Srbija u budućnosti ukoliko želimo da opstanemo. Spomenuli ste i uvrede kada je reč o premijerki Ani Brnabić. Dakle, na jednom LGBT skupu dočekali su je sa povicama i uvredama. Sa druge strane, i pojedine vladike Srpske pravoslavne crkve su iznale velike uvrede na njen račun i nazivali najstrašnijim imenima. Da li... I nisu se izvinili, pošto im se može. Kao što se ni ovi nisu izvinili. Zamislite tih heroja. Njih je bilo stotinu, Ana je bila jedna. I ona došla muškarčine da je viču bednice jedna. A ona trpi, ćuti, sluša, izađe i govori sa govornice, izdrži sve te salve iz vižduka i uvreda i svega drugog, iako je više učinila za njih nego bilo koji drugi premijera nije. Da li za ovu situaciju u stvari važi to da kada radite u interesu svoje zemlje, da onda niste nikome dobri i ne odgovarate? Naravno, to nije od juče. Slušajte, ja sam ispričao u Skupštini jednu stvar. Dobra je knjiga Mire Radović, pogledajte, Jugoslovenska kraljevina i srpsko pitanje, gde vam ona govori i objašnjava kakvi su kod nas problemi i kolika je ta želja za vlašću kod nekih koji nisu na vlasti i mržnja prema ljudima koji su od njih bolji. Baja Pašić je obeležio kraj 19. i čitao početak 20. veka kao najistaknutiji političar radikal u našoj zemlji. Gotovo svi, kompletna beogradska intelektualna elita, i ne samo beogradska, kad je trebalo, stali bi i na stranu Ante Trumbića protiv Baje Pašića. Samo zato što su njega lično mrzeli. Dakle, od te svoje lične mržnje, od jednog drveta, oni šumu nisu mogli da vide. To mi je slično i danas, tako da nije to mnogo važno. Meni je važno da su ljudi videli, da je narod video sve. Nama predstoje velika povećanja plata. Za te mlade vojnike ide 25% povećanje plata. Za sve druge. Ide nam uskoro povećanje penzija, kad morat ćemo za, ne znam, dva meseca da isplaćujemo prve uvećane penzije, značajno uvećane penzije za mnogo procenata. Zajedno sa januarom će to biti oko 20%, dakle, kada kumulativno ih spojite. Dakle, u svakom slučaju, to su naše brige, gledamo kako i šta oko novca, jer tu sad imate takozvani platni deficit, jer sve što plaćate morate da platite u devizama. Pa mi gubimo i na konverziji iz dinara, jer se kod nas mi kada naplatimo i nešto malo struje i gasa od domaćinstava i od industrije, mi moramo to da konvertujemo u devize. Pa time gubite i devizne rezerve zemlje i sve drugo. I gledamo da to sve kontrolišemo, gledamo da se uradimo, da se ljudi ne muče, da se ne pitaju. Pa čak i oni koji nas ne vole da kažu, ej, rešit će to
Vučić, Brnabić, Mali, ovi njegovi, njihovi, nije važno kako god. Mi ćemo da kukamo kako god daje, mi ćemo da se žalimo kako god daje, ali oni neka to reše malo bolje nego što rešavaju mnogo jače i mnogo veće zemlje nego naše. I nemoj da se lažemo, baš je tako. Baš je tako. Jer samo kod nas postoji to da šta god da se menja u svetu, a to se ako ide na gore, a to se nas ne tiče. Mi kad izgubimo rat, mi se pravimo da nismo potpisali loš akt po nas. Kao da se ništa nije desilo. Mi nastavljamo sve po starom. E tako, i kad se nešto loše dešava u svetu, mi se pravimo kao da se ništa ne dešava. Jer uvek ćemo da pronađemo najlakše krivca. To je Vučić, to je vlada, to su ti ljudi koje teško podnosimo i to je to. Pred nama je teška borba, ne laka zima, ali hoću da kažem ljudima da i danas smo našli neka rešenja i za Republiku Srpsku, i za Srbiju, i za Mađarsku. Dakle, svaki dan radimo, svaki dan je borba. U Njujorku nas očekuje velika borba, sad već imam preko 30 sastanaka. Očekujem da vidim... Sve sastati. Pa, verujem da će se sresti čak i sa Jakeom Sullivanom, mogući i sa Blinkenom i Nuland, u zavisnosti od sastanaka gde ću sve ići. Ne znam da li ću moći da stignem na Bajdenov prijem, jer baš pre toga ja govorim, jer tamo imate redosled govora u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, dakle, Šolca, sa Šolca, dakle, a onda od Centralne Amerike, Gvatemala, Kostarika, Afrika, Esvatini, Mozambik, Niger, Gabon, iz Evrope sa mnogo njih, iz Južne Amerike sa dvojicom ili trojicom predsednika. Dakle, ovo je bila Centralna Amerika, ovo je Južna Amerika. Dakle, zatim iz Azije sa takođe mnogo njih. Prosto, sve to što nam je potrebno, verujem da će, verujem, ako se pronađe vreme i za susreti sa kineskim predstavnicima ili ruskim predstavnicima. U svakom slučaju, vidjet ću da probam da spremim pismo do tada, da im uručim pismo. Dakle, mnogo, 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 mnogo sastanaka sa jevrejskim organizacijama, sa tri jevrejske organizacije, od AIPAC-a do Svetskog kongresa jevreja, dakle, na sve način, do predsednika Irana, do mnogih drugih koji su nam strašno, strašno važni, dakle, mnogih predstavnika mnogih arapskih zemalja, predsednika Somalije, mnogih, mnogih drugih, dakle, verujem da će, nisam čak ni u Africi pobrojao sve, iako sam mislio da jesam. Tako da, neće biti jednostavno, bit će naporno, ali da vam kažem, za 14-15 sati sve možete da stignete. Ali kada radite 14-15 sati, a ne sedite u kafiću i tvitujete i mislite da ste završili posao. Uradit ćemo dobre stvari za Srbiju. Moram da vas pitam, Priština ponovo preti ministar unutrašnjih poslova, takozvano Kosovo, vam je preneo pozdrave i rekao da može da garantuje teške dane, teške nedelje, teške mesece. On je u stvari meni da se mi ne lažemo zapretio. I rekao je Vučiću, imaćeš mnogo teških dana, nedelje i meseca. Taj Kurti je potrčko. Nemam ja problem sa tim. Ja znam da su pred nama teški dane, nedelje i meseci. Meni je važno da su pred njima laki. Ovo im ide odlično sa isključenjima struje, baš im je lako i lepo, a tek će da im bude lako i lepo, a neka prete. Uvijek sam voleo kada nama neko preti, nikada ne bih voleo da mi nekome pretimo. Tako da, samo neka on preti. I neka nastavi da preti. Mnogo je opasan i mnogo je važan, tako da bilo bi dobro da u istom tempu i u istom ritmu nastave. A kako komentarišete izjavu Mila Đukanovića da je vaša politika identična politici 90-ih i da je saradnja iz tog razloga redukovana? Da, je li on, kažete mi, to rekao pre nego što je morao da odgovara o panamskim papirima ili posle? Pošto nisam slušao, pa me samo to interesuje. Nemam problem ja sa tim što misli Mila Đukanović, neka on svoj posao, mi ćemo svoj posao. I samo evo za kraj ovog razgovora, govorili ste sve ovo vreme o teškoj poziciji u kojoj se Srbija nalazi, ipak uprkos tome zemlja je uspela da očuva tempo najvažnijih infrastrukturnih projekata. Otvorili ste i skoro novu fabriku u Požarevcu, što je važno za Braničevski okrug, dakle ono što ste inače i obećali građanima tog dela Srbije, koliko je važno da se ovakvi projekti i dolazak novih investitora zapravo održi? Najvažnije, vi deo problema sa platnim deficitom u stvari nadomešćujete i nadoknađujete stranim direktnim investicijama. Ali
u ovakvim uslovima više niko neće da investira nigde, ne kod nas. I pre kod nas, nego negde drugo. Šta investirate kad vidite kolike su cene energenata? U šta da investiraju ljudi? E, tu je opasnost. Zato će veliki da potope sve male. Jer on će imati da plati u nemačkoj kompanijama po 5 miliona evra mesečno. I odete u neko dva sela, Röda ili Gelsenkirchen. I daće po 200 kompanija po 5 miliona. I to vam je 2 milijarde. 200 puta 5 plus 200 puta 5. 2 milijarde. U dva gradiće, varošice, selo. Možete misliti šta para ode u Berlin, Minhen, Frankfurt, Keln, Stuttgart i tako dalje. Mi to ne možemo. Ne može niko više u Evropi. Delimično je Švancuska i Španija. I sad je velika borba za radna mesta. Mi sad imamo najnižu nezaposlenost. Plašim se da će to u narednih 6 meseci polako da puca. I tu moramo da nalazimo nove mehanizme i zato ćemo da sedimo i da razmišljamo i da vidimo gde i kako i šta sa parama, gde da nađemo da preživimo tih 6 meseci kako znamo i umemo. Da opstanemo tih 6 meseci jer onda ćemo biti u bolje pozicije. Jer oni će da ubijajući kompanije koje se nalaze u tom lancu snabdevača, a sve male ubijaju, nadomešćivati svojim kompanijama novim. Neće više biti prostora za naše iz nekih drugih manjih zemalja. Tako da mnogo je teška ta dubinski strukturalna borba za opstanak zemlje. Nije to samo hoće li ljudi imati struju ili neće. Već je to dubinski mnogo komplikovanije i mnogo teže, ali i kada kažem da je teško i da će biti teško, ljudi u Srbiji su već naučili da se mi borimo i da mi to dobro anticipiramo. Možda ne uspemo sve da postignemo i sve da uradimo, ali, da vam iskreno kažem, borit ćemo se i verujem da će ljudi biti zadovoljni ne samo našim trudom, već i rezultatima koji ne mogu da budu najbolji na svetu, ali u poređenju sa onima sa kojima mi možemo da se poredimo, gledat ćemo da budu najbolji. Predsedniče, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam i srećan rad vam. Čuli ste, predsednik Srbije Aleksandar Vučić govorio je za Nacionalni dnevnik.